Na radijskom festivalu Prvi ton za interpretatore narodnih pesama autora Vlastimira Pavlovića Carevca, najmlađa učesnica, a najbolja po mišljenju žirija, bila je naša gošća Sofija Perić. Dobro jutro, Sofija. Dobro jutro, svima vam u studiju i naravno gledaćima. Dobro, ovo iskustvo koje vidite u ophođenju sa publikom je stečeno između ostalog i na YouTube kanalu, pošto je Sofija i YouTuberka. Ako budemo imali vremena, pričat ćemo i o tome, ali sada pričamo zapravo o činjenici da si ti rođena u Beogradu, je li tako? Ne, ja sam rođena u Kijevu, da, u Ukrajini. Tamo si i odrasla, ili da? Tako je, 3 godine sam bila tamo, onda smo sa porodicom preselili smo se u Srbiju, tata je završio fakultet tamo, mama takođe. I onda smo došli. Dobro, ono što je meni zanimljivo jeste da ti, iako si odrasla i rođena u Ukrajini, si nekako otišla na stranu srpske izvorne muzike. Kako? Pa znate kako, uticala je dosta i okolina na mene i društvo, tako da jednostavno morate da se priviknete na nešto. Dobro, otac je profesor harmonike, majka, solo pevačica. Da. Šta je naučeno od njih? Pa u suštini naučila sam jednostavno da ne, rodila sam se sa tim jednostavno da volim muziku, ali dosta sam toga pokupila onako i to je super, na primjer, ne znam, neke bitnije stvari oko muzike. Prva pesma koju si otpevala je Višnjičica rod rodila, ili tako? Da, Višnjičica rod rodila. Otpevala sam je sa 5 godina u vrtiću i to onako, to je bila slučajnost, bukvalno. Ja sam se nešto igrala sa svojim drugarima, vaspitačica je čula da ja pevam i kao, ajde, kao, dođi kao da pevaš na novogodišnjem kao nekom koncertu i baš tog dana se održavao i eto, to je nekako sve počelo u igri. Dobro, koja je tvoja publika? Ili ima veze sa onom na YouTube-u ili je to nešto potpuno drugačije? Naravno da ima veze sa YouTube-om i YouTube dosta pomaže u tome. U suštini moja publika jesu mladi ljudi. Da li to je zbog toga što spajaš i elemente pop muzike sa ovom izvornom i kako to ide zajedno? Pa, iskreno, morate mi ponoviti pitanje, jer vas nisam razumela. Ovo ne snimamo za YouTube, uzbiljite se, šalim se. Dakle, ono što sam ja čula jeste da spajate elemente pop muzike sa izvornom muzikom. Ko je došao na tu ideju? Kako to ide zajedno? Pa ja sam nekako došla na tu ideju. To je neki moj stil i meni se to jako dopada i to je isto onako slučajno se desilo, tako da... Dobro, snimljene su 3 pesme. Kako se prošle kod publike? Fenomenalno. Prva pesma ide ka milionu i naravno... Milion čega? Pregleda. Aha, tako je. I da, pripremamo i 4. pesmu koja će biti dosta ozbiljnija, koja će malo promeniti pravac i tako. Koliko će promeniti pravac? Hoće zadržati publiku tvoji dosadašnji? Ja se iskreno nadam da će zadržati, ali malo će promeniti pravac. Šta sad slušamo na kraju emisije, Sofija, recite nam? Milica jedno majke i da. Hvala vam. Evo, možete polako da pređete kod tate u ovaj deo koji jeste predviđen za izvođače. Lagano, lagano, štikle su u pitanju. Sve informacije pratite na internet portalu, društvenim mrežama i YouTube kanalima RTS-a. Najzanimljivije detalje ove emisije možete da vidite na kanalu BGD TV1. Pre nego što čujete Sofiju, hvala vam još jednom što ste baš jutarnji program RTS-a odabrali za danas. Doviđenja.